Beograd. Šta reći o ovom velegradu koji je ujedno i glavna metropola i glavni centar svih dešavanja u ovoj regiji. Nažalost, centar je i dešavanja nekih ružnih stvari. Centar je raznih kriminogenih aktivnosti, između ostalog i zločina, najteži vid zločina, ubistava i tome slično, grad koji je navikao i oguglao na sve. Ali ono što se desilo 27. januara 2019. godine na Zvezdari u ulici Dimitrija Tucovića zaprepastio je i ovaj grad. I ne samo grad, čitavu zemlju. Dogodila se jedna vrsta zločina koja može da se dogodi svakom od nas. I to kada se najmanje nadamo. A šta se to desilo? Muškarac je bio bez svesti i zatečen je u hodniku zgrade. U ulici Dimitrija Tucovića broj 20A na Zvezdari. Na njemu su bile primetne ubodne rane koje su najverovatnije nanete nožem. Veći broj ubodnih rana u predelu leđa i stomaka. 25-godišnji mladić koji jutros oko 6 sati izboden u ulici Dimitrije Tucovića na Zvezdari preminuo u urgentnom centru. On je zadobio ubode u grudi i u ruku. I u toku je intenzivna potraga za napadačem, odnosno ubicom, i njegova identifikacija. Ime ubijenog mladića je Miloš Mileusnić. Miloš je rođen 1995. godine u Čačku. Miloš je živeo u srećnoj porodici, lepo vaspitavan od svojih roditelja, imao je i stariju sestru, bio je miljenik porodice. Njegov otac je bio čuveni hirurg i dan danas važi za uglednog i čuvenog hirurga u Srbiji, koji je spasao mnoge živote. Mi znamo da su kod nas lekari izuzetno cenjeni, a pogotovo hirurzi. Hirurzi su inače zadnja linija odbrane. Oni koji spasavaju život kada čoveka dovedete svog iskasapljenog, raščerečenog, stavite ga na sto i onda očekujete od hirurga da učini čudo. Da od delova materijala koji su nekada bili čovek ponovo sastavi jedno funkcionalno ljudsko telo. Miloševo otac je u tome uspevao decenijama. Nažalost, u trenutku kada je trebalo da pomogne nekom najbližem, on nije bio tu. Takvi su putevi sudbine. Miloš je u svom rodnom mestu završio osnovnu školu, a kasnije je upisao i srednju medicinsku školu. A zašto baš medicinsku školu? Zato što je otac Goran uticao na to da sin jednog dana postane ugledni hirurg kao i on i da spasava ljudske živote. Miloš Mileusnić je bio inače inteligentan dečak, druželjubiv. Takvi su uglavnom momci rođeni u znaku blizanaca. Ali nije imao ambicije da postane lekar. Studirao na nekom privatnom fakultetu. Studirao je bezbednost. Upisao je privatni fakultet za bezbednost na Megatrendu. I bio je odličan student. Po njegovim fotografijama vidi se da je i trenirao. Miloš je voleo društvo, voleo je školu, voleo je ljude, voleo je sport, voleo je Partizan i voleo je skijanje. Svake godine je išao na skijanje i uživao je u tome. Miloš je bio jedno zdravo dete i dobar sportista. Mladić za primer. Kao i svi ljubitelji sporta, imao je veliko društvo. Provod, druženje, skupovi koji su stalno bili kod nas, jednostavno, stvarno je onako, bilo nam je jako lepo. Svako ko je voleo sport, zdrav život, bio je pretendant da postane njegov prijatelj. Te 4 godine u stanu provedene sa njim je nešto što
nikad neću zaboraviti. On mi je bio kao rođeni brat, neko ko je uvek tu. Roditelji su tamo u Čačku, nisu uvek tu u mogućnosti da kada mi je teško, kada mi je nešto nije bilo potaman, on je bio tu. Miloš kao student je iznajmio stan sa svojim cimerom, sa svojim drugom, u ulici Dimitrija Tucovića u Beogradu, opština Zvezdara. Ova ulica se nalazi u širem centru grada. I to je ulica koja je poznata po tome da studenti obično vole da stanuju u tom delu grada, posebno u toj ulici, vole da iznajmljuju stanove ili da kupe stan ako su imućni. I on je naravno imao devojku. Katarinu Petrović, koja je važila isto za uzornog studenta i za dobru devojku. Bili su fenomenalni par. Njegova devojka Katarina i u njemu prepoznala svog životnog druga. Svi koji su ih poznavali govorili su ovo samo Bog može da spoji. A evo šta o Milošu govori njegova devojka Katarina. Miloš je bio predivan dečko, dečko na mestu, iz divne porodice, pun ljubavi. Svako koga je poznavao želeo je da takvu osobu ima za prijatelja, za druga, za brata. Ja momka izgubila nisam, jer sam izgubila prijatelja kog sam imala za ceo život. To sam ja izgubila. I nekad, sad ovako kad sama sa sobom razmišljam, vreme prolazi. Mi smo naravno puni obaveza i shvatam da vreme neće da ublaži našu bol. To nikad proći neće. Samo ćemo naučiti da vremenom živimo sa tim. Šta da vam kažem, preteško je. Preteško. Preteško je. Preteško. Smejali smo se. Mi smo se uvek smejali. Ja i sad kad se njega setim, ja nekako uvek onako pomislim ono koliko sam ono, kad pomislim sada njega kao da sam i dalje zaljubljena. Smejali smo se, dopirsivali smo se o tome da on dođe kod mene da prenoći. I onda je tu bilo hoću, neću. Hoću, neću, ja kao ajde bebice, što da, kao ne spavamo zajedno. I krenuo je, ja sam se nadala da je, da on stiže i kako sam videla da vreme prolazi, pomislila sam da se nije uspavao. Iskreno, da se nije okrenuo na drugu stranu, da nije zaspao. Ja sam njemu oko 6:20 poslala, bebo, ja ležam da spavam, tebe nema, laku noć, volim te, i nastavila sam da spavam. I samo košmar, haos kreće u 7, inspektori su došli na moja vrata, ja nisam imala predstavu šta se dešava, računam da Miloš kući i spava, tada kreće veliki užas. Tog 27. januara on je učio, spremao je ispite, a maštao je da u februaru ode na skijanje. I njegova devojka Katarina ga je zvala. Dopisivali su se preko interneta, ona ga je zvala, ajde bebo dođi kod mene, bebo dođi kod mene, on se nečkao. Međutim, naravno, poziv lepe i voljene devojke se ne odbija. Tako da je on ujutru krenuo kod svoje devojke, i tada se desilo nešto strašno. U 5:45, znači 15:06, kreće ka stanu voljene Katarine. I tu, pored samog autobuskog stajališta, susreće ga jedan mladić koji nosi belu jaknu i crnu trenerku i u ruci drži nož. Miloš, kada je ugledao mladića, povlači se i pokušava da uđe u zgradu 20A, da bi se sklonio i propustio očigledno uzbuđenog mladića. Međutim, on kreće za njim i počinje da ga sumanuto ubada nožem. Miloš ga je preklinjao i molio: nemoj, brate, nemoj, molim te, nemoj, pusti me. Toliko je njegovo zapomaganje bilo glasno, probudilo je mnoge ljude, koji su odmah pozvali policiju i hitnu pomoć. Ovaj mladić u beloj jakni bio je nemilosrdan i strašno uporan. Sve dok je davao bilo kakve znakove života, on je nastavio sa ubadanjem i ubio je nesrećnog mladića. Ovaj mladić u beloj jakni sa nožem zove se
Nedjeljko Đurović. Ko je Neđo Đurović? Rođen je u Požarevcu 1991. godine u imućnoj i uglednoj porodici Đurović. Tamo u Požarevcu završava osnovnu i srednju školu da bi došao u Beograd i upisao Fakultet političkih nauka. Neđo je ovaj fakultet završio u roku i to sa prosečnom ocenom 10. Važio je za jednog od najboljih studenata ikad na Fakultetu političkih nauka. Posle toga je upisao i master studije, završio je sa ocenom 10. Potiče iz vrlo imućne porodice. Što bi se reklo, život kakav se poželeti može. Roditelji su mu ispunjavali sve želje. Išao je na letovanja, putovanja po svetu, imao je sve što poželi. Od dobre garderobe do dobrih automobila. Ovaj mladić je bio odličan skijaš, a kasnije je odlučio da vozi snowboard. Redovno je išao na Kopaonik. Na Kopaonik je išao uvek u društvu četvorice ili petorice odabranih drugova u koje je imao apsolutno poverenje i sa njim je delio lepe trenutke i uživanje u skijenu. Inače, Neđo je imao stan u ulici Dimitrija Tucovića, koji su mu naravno roditelji priuštili, odnosno kupili. Naš Neđeljko je dobio ime po svom dedi. Tunično lepo ime, staro ime, starinsko. I, nažalost, izašlo iz mode. A Neđeljko je voleo modu. I druga deca su isto tako volela modu. I još su ga u osnovnoj školi u Požarevcu zabitlavali zbog tog imena. I Neđeljko je stvorio sebi drugi identitet. Ali on liči puno na klovna. Bio je u Americi svojevremeno, relativno skoro, neki klovn ubica. Lik, serijski ubica naravno, koji je volao da se maskira u klovna i da onda ide okolo i da ubija. A njegovo pravo ime je John Wayne. Ni on nije volao to što se zove John Wayne. I njega su u školi deca zavitlavala što se zove John Wayne. Provocirali su ga, vikali su mu Don't try me son. I naravno da su te provokacije u nekom trenutku morale da se nakupe i da dovedu do eksplozije. Kako se zove taj drugi koji živi u našem Neđeljku, mi ćemo jednog dana možda saznati. Možda ćemo mi, lovci na ubice, uspeti da otvorimo Neđeljka. Možda ćemo uspeti da ga ubedimo da nam on otvori svoju dušu, da nam otvori svoj mozak, da nam otkrije pravi identitet tog nekog klovna koji se krije iza tog iskeženog neprirodnog osmeha iza te maske koju on nosi u svom životu. Jer Neđeljko je želao sve, samo da ne bude kao njegov deda. I on je puno radio na sebi. Puno je radio na tome da postane neka druga, neka nova ličnost, neka nova, modernija persona. A u antičkoj Grčkoj persona je bila maska. Maska koju su glumci nosili na svom licu kad su glumili neki lik. Tako je i naš Neđeljko postao lik. Lik sa Twittera, lik iz cyberspace-a, lik iz video igara, koji u jednoj igri iskasapi po 50 neprijatelja, izbuši ih, izbombarduje ih. Klovn ubica. Ušao je u našeg Neđeljka i preuzeo njegov mozak. Neđeljko Đurović podelio je na svom Instagram profilu fotografiju na kojoj je u zagrljaju pevača Ere Ojdanića. Poznati estradnjak ostao je zatečen pitanjem da li zna da se slikao s mladićem koji je osumnjičen za nezapamćen zločin u Beogradu i saznanjem da je doveden u bilo kakvu vezu s Đurovićem. Jao, grom me ubio. Samo mi je još to falilo.
pa to mora da je bilo na vašaru u Požarevcu. Kao i uvek ja ispoštujem fanove koji hoće da se slikaju sa mnom. Ne poznajem ga, ali su mi se noge odsekle sad kad ste mi rekli da ima sliku sa mnom, kuku meni. Pa ja ne znam kuda ide ovaj svet. Magistar Neđo, posle završenog fakulteta, umesto da se posveti akademskom radu, počinje da živi jedan mangupski, nekontrolisani život, išao je samo iz problema u problem. I pored toga što je nosio firmirane i skupe stvari, i pored toga što je imao dosta novca, što je išao redovno na skijanje i na provod, ovaj mladić svojim ponašanjem postaje čovek sa margine života. Neđo je po završetku studija počeo da radi u jednoj privatnoj firmi u Kostolcu. To je firma koja važi za vrlo rentabilnu i dobrostojeću firmu. Nije mogao svako da radi u toj firmi. Neđo je očigledno tamo došao po nečijoj preporuci, a to je firma koja se zove Rio. To je firma za rekultivaciju i ozelenjavanje koju Kostolčani iz Milošte, kako oni to misle da je to iz Milošte, zovu Romi i osuđenici. Ja sam otišao do Kostolca, razgovarao sa nekim njegovim bivšim kolegama i oni su mi rekli da odlično znaju Neđu sa posla, da je počeo da radi u toj firmi zato što je vlasnik dobar drug, odnosno prijatelj i dužnik njegovog oca Bojice. Tamo su mi rekli, znači u Kostolcu, da Neđo kada je počeo da radi u ovoj firmi, svi su ga dobro dočekali, međutim njegovo kasnije ponašanje počelo je da liči na ponašanje nekog klovna ili cirkuzanta. O čemu se zapravo radilo? Počeo je da se nezdrilo ponaša, da pravi neke grimase i kerefeke, koje niko nije očekivao da radi najbolji svršeni student Fakulteta političkih nauka, magistar. Čovek koji važi za intelektualca, za nekog ko treba da postane možda jednog dana akademik, počeo je da se ponaša kao klošar. I naravno da se njemu to nije dopadalo i on tu nije vidio nekakvu svoju perspektivu i normalno da on želao da napusti tu firmu i normalno da on želao da se posveti nekim novim, interesantnim radnim zadacima i tako dalje. I zato je s vremena na vreme odlazi u Beograd da odmori svoj pametni mozak i da igra video igrice. I da se naravno promenom sredine, fizičkom promenom, izmeštanjem iz te sredine koja mu je smetala. On je čovjek koji je studirao politiku, njega je zanimala politika, njega nije zanimala hortikultura. On je ceo svoj radni dan provodio pored kompjutera i tvitovao je na Twitteru i dopisivao se sa svojim prijateljima twitterašima i uživao je u tome da bude na platformi ove društvene mreže, koja važi u nekim krugovima kao platforma za intelektualnu elitu. Jedan od usputnih životnih ciljeva, pošto je Nedeljko želao da u svemu bude najbolji i uspevao je u mnogim stvarima da bude najbolji, jedan od njegovih usputnih životnih ciljeva bio je i da bude uspešni twitteraš. I on je vrlo uspešno twitovao, ispoljavao je svoje misli, svoje raspoloženje i tako dalje. Svom ocu Bojici kaže da je on ugledni twitteraš, da ima hiljade pratioca na ovoj društvenoj mreži, da sebe vidi samo kao nekog ko će napredovati u toj sferi života, a da ga posao u firmi Rio ne zanima i da planira da da otkaz. Jer to je posao po njemu za neke proste i neuke ljude. A on je društvena elita. Jedan od njegovih trenutnih ciljeva u životu koji on sebi postavio tog januara 2019. godine bio je da da otkaz u firmi u kojoj je radio, da se preseli u Beograd, u stan u kome je živeo dok je studirao i da tu odmara mozak. On je inače imao običaj da odlazi u Beograd, da, kako je to govorio,
odmori mozak. Verovatno ga je mozak u nekim trenucima zamarao. Možda ga je čak mozak u nekim trenucima i boleo. Svoju platu iz firme, koja nije mala, važi za dobrostojeće firme u Srbiji, trošio je tako što je posećivao kladionice i davao uloge koji su nekad išli i po par stotina eura. Ovaj mladić, novac koji je dobio iz firme, smatrao je za nešto što nije dostojno imati. A radilo se o pristojnoj i o velikoj plati. Inače, u Požarevcu, ovaj mladić je važio za nekog ko je imao podebeli prekršajni dosije u policiji, ne krivični, već prekršajni. Imao je 9 prekršajnih prijava za nasilničku vožnju iz saobraćaja, imao je 2 prijave za nasilničko ponašanje i 1 za omalovažavanje i vređanje ovlašćenog službenog lica pri vršenju dužnosti. Na žurkama koje je posećivao i koje je često i on sam organizovao, znao je da uživa, kako je on govorio, u travi, odnosno u marihuani. Jednom je bio i uhapšen isto prilikom jedne nasilničke vožnje zato što je kod sebe posjedovao joint. Sve se to odvijalo na nivou prekršaja i na plaćanju nekih prekršajnih kazni koje on nikada nije plaćao i koje su uredno i redovno zastarevale. Jednom je bio priveden zato što nije imao prilikom vožnje nikakva dokumenta kod sebe. Isto mu je išla prekršajna prijava za nenošenje ličnih isprava, ali i ta kazna koja je tada iznosila 37.000 dinara je isto zastarela i ništa se nije dogodilo. Ovaj mladić doživljava sebe kao neko ko je iznad svih i počinje da govori, da misli da ima kompleks, odnosno sindrom Petra Pana. Odnosno, odbijao je da odraste. Ovaj mladić počinje da doživljava svet oko sebe kao neki prostor za igru, a ljudi počinju da mu liče na igračke i na lutke. Možda je Nedjeljko, kao i mnogi mladi, volao da igra Assassin's Creed. Možda je volao te koljačke igre. Za njega nisu važila nikakva pravila, niti bilo kakve društvene norme. On je smatrao da je to za neinteligentne ljude, kako ih je on često zvao, za cave. Možda i on postao taj asesin, na engleskom ili hašašin, na arapskom. Taj uživalac hašiša koji se uduva i onda ide tako i bocka sve oko sebe. U nekom trenutku naš Nedjeljko je počeo da nosi kapuljač preko glave kao glavni lik Assassin's Creed-a. Creed je vera. I ta vera izgleda je ušla u našeg Nedjeljka. I on je postao uveren da je on asasin. I tog dana kada se desio ovaj nesrećni događaj, Neđo je bio iznerviran na Twitteru. Te noći kad je on divljao po Twitteru, kad je došao do zaključka da njegov život nema smisla, jer su ga neki ljudi blokirali. Neko mu je rekao da je dosadan, da nije zanimljiv. Neđo je planuo. Uzeo je nož i izašao na ulicu sa namerom da nekog ubije. Naš Nedjeljko je tog kobnog 27. januara potpao u potpunosti pod uticaj Desmonda Milesa, glavnog junaka Assassin's Creed-a. Obukao je belu jaknu sa kapuljačom i izašao je sa nožem i krenuo da secka, da bi se na neki način oprao nečijom krvlju i da bi njegov život naglo dobio smisao time što će on nekoga da izbocka nožem, jel? I taj neko
je upravo bio Miloš Mileusnić. On toga nije svestan. Mi toga jesmo svestni. Mi znamo čime se on bavio. Mi znamo koje on igrice igrao. Šta se dalje dešava? Posle izvršenog zločina, Neđo uzima nož i napušta lice mesta. On se jednostavno udaljava sa lica mesta i odlazi u sasvim drugu ulicu i u drugom smeru. Odlazi do Dalmatinske ulice da bi ušao u Rooseveltovu, ulazi u tramvaj i odlazi do ulice Kraljice Natalije, gde odlazi u direkciju banke Poštanske štedionice sa namerom da opere krvave ruke. Međutim, obezbeđenje nije mu dozvolilo da uđe u WC, rekli su mu neka ide u javni toalet, na što je on definitivno odlepio i prsao i fizički je napao radnike obezbeđenja. Pošto ih je bilo nekoliko, oni su ovog markantnog i prilično jakog mladića brzo savladali, pozvali policiju i policija je došla za 5 minuta. Došli su, vezali ga i izveli napolje. Ubacili ga u automobil i odvezli u policijsku stanicu Palilula. Posle saslušavanja rekli su mu da će mu pisati prekršajnu prijavu za nasilničko ponašanje u prostorije banke Poštanska štedionica i pustili su ga da ide kući. Izašao je, znači, iz policijske stanice, ušao u autobus i udaljio se. Kasnije, isti policajci dobijaju poziv od svog dežurnog šefa policijske stanice, koji im je saopštio da se upravo traži lice koje je pre sat vremena ubilo mladića u ulici Dimitrija Tucovića, ispred broja 20A. Opis ovog mladića, znači bela jakna, crna trenerka, tršava kosa, upravo je odgovarao izgledu mladića koga su oni pustili pre 15 minuta. Zbog ulaska u banku Poštanska štedionica. Da bi jedan od policajaca rekao, ljudi, pa on je imao krvave ruke. I kreće potera za ovim mladićem. Po izlasku iz autobusa, Neđo odlazi u kafić da popije kafu i da ispuni tiket za sportsko klađenje. Međutim, njegovo ponašanje palo je u oko jednog čoveka koji je bio operativni radnik službe. Isti odlazi u WC, uzima telefon i poziva 192. Kaže da je u sportskoj kladionici toj i toj mladić koji se čudno ponaša, a video je da je išao do WC-a kako bi oprao krvave ruke. Policija odmah znala da se radi o čoveku koga traže zbog ubistva. Po dolasku u navedeni kafić, hapse Neđu, stavljaju mu lisice i odvode ga. Pravo u 29. novembar, u gradski sud. Neđo nije pružao otpor. U početku se malo nešto bunio, međutim, kada je video da ih ima više, da su korpulentni i jaki, nije pružao nikakav otpor jer se plašio da ne bi dobio batine. Bez velikog opiranja odlazi sa njima, čak se smeškao i čudno je hodao, kao da igra. Zapravo, u njegovom mozgu je ozvanjala neka muzika koju je samo on čuo. Po ulasku u gradski sup, odvode ga u odeljenje za ubistva i predaju ga inspektorima na obradu. Pitaju ga da li je izvršio ubistvo, on je odgovorio da. Zašto si uradio to, zašto si ubio čoveka? Znate šta, ja ne znam o kome se radi. Niti sam imao nameru da ubijem nekog sa imenom i prezimenom. Znači, nisam tražio
određenu žrtvu. Ja sam se strašno iznervirao na Twitteru, izašao sam sa namerom da nekog ubijem, makar to bio bilo ko. Izašao sam, naišao je neki mladić i ja sam ga izbo nožem. Ovu izjavu je Neđo i potpisao. Ključno pitanje ovog zločina je takozvani corpus delicti, to jest krunski dokaz izvršenja krivičnog dela, a to je oružje kojim je izvršeno krivično delo. Nisu svi noževi isti, nisu svi noževi podobni da izazovu podjednake rane. I naravno, prilikom traženja tog oružja kojim je izvršeno krivično delo, Nedjeljko je uspeo da se seti gde se nalazi to oružje i odmah je odveo policiju na mesto gde se to oružje nalazilo. Onda ga je inspektor pitao: dobro Neđo, a gde je nož sa kojim si izvršio ovo krivično delo? Odmah iza zgrade 20A, na ćošku susedne ulice, i ja sam nož bacio u jedno dvorište i mogu vam pokazati tačno gde. Krenuli su, znači, inspektori uprave kriminalističke policije i krimitehničari na lice mesta da bi pronašli nož koji je predmet izvršenja ovog krivičnog dela ubistva. Po dolasku izvode vezanog Neđu, koji mi je pokazao gde je bacio nož. Tehničari su ga pronašli, slikali, stavili u kesu i odneli na dalju obradu u policijsku stanicu. Da mene, recimo, policija privela i da me je pitala: doktor Jankoviću, molim vas, budite ljubazni, recite nam gde se nalazi taj nož kojim je zaklan Miloš Mileusnić, ja bih se našao u vrlo velikom problemu. Prvo, ne znam ko je Miloš Mileusnić, ne znam gde se on nalazi, ne znam gde je on zaklan, iskasapljen, ubijen, raščerečen, surovo, idiotski. Ne znam gde se nalaze moje naočare. Ja kad skinem naočare pa ih ostavim, moram dobro da razmislim gde sam ih ostavio, zaboravljam takve banalne stvari. I onda moram da pipam po kući. Ili imam rezervne naočare na tačno određenom mestu, pa onda sa rezervnim naočarama tražim one svoje prave naočare. Za razliku od mene, drogirani, poremećeni, iznervirani, razočarani u svoj život, Nedjeljko, uprkos prebijenju koji je preživeo u policiji po vlastitim navodima, gde mu je curila krv iz nosa, gde su ga slačili golo, pa ga ostavljali tako da stoji pola sata, odmah je pronašao to oružje. I taj nož sa žutom drškom, čudnom igrom slučajnosti, takozvanom koincidencijom, pripadao je u kolekciju noževa koja se nalazila u njegovom stanu. Bio je još jedan nož, plavi, i bio je još jedan nož, zeleni. Znači, plavo, žuto, zeleno. I ta tri noža su bila zajedno u istom nosaču noževa, ovako stoje noževi zgodno, ja? I onda, kad je policija došla kod njega u stan, zatekla je plavi i zeleni, a žuti nema. Nož je još uvek na sebi imao tragove Miloševe krvi. Kako to da baš taj nož koji fali u kolekciji Nedjeljka se nađe baš na onom mestu gde ga je Nedjeljko našao u snegu iza nečije kapije, a on nije mogao sa ulice da vidi u snegu. Kad nož padne u snegu, on odmah potone. Težak je. Specifična težina metala gvožđa je 7,9. A specifična težina snega je negde oko 1, možda čak malo više nego 1, pošto je sneg rastresit. Kako je on, kao pametan čovek, magistar, akademik, budući,
mogao da zna gde se nalazi oružje sa kojim je izvršeno ubistvo, ako na kome se inače nalaze i tragovi njegove ruke, jeli, otisi i tako dalje. Ako nije on držao to oružje u svojoj ruci, ko je to mogao da zna? Ajde napravimo spisak ljudi koji su 28. januara mogli policiju da odvedu na to mesto gde se nalazi korpus delikti. Vidimo koliko ljudi ima na tom spisku i da vidimo kako oni znaju kako se taj nož našao tu. Mi moramo da idemo tragom na koji nas navodi Nedjeljko. Nedjeljko je pametan. Nedjeljko je viđen za političara. Njemu je sve ovo namešteno. Zla policija koja ga mrzi. Njemu namešta dokaze. Pa da vidimo mi ko su ti ljudi koji su još klali našeg, nažalost, pokojnog Miloša. Koji uzgred bude rečeno bio inače i partizanovac. Sutra dan, kada su Neđu odveli kod istražnog sudije, Neđa je sve to negirao. Rekao je da se on uopšte ne seća da je bilo koga ubio. Da nije imao nameru nikog da ubije, da je izašao da kupi cigarete. On je sa krvavom novčanicom platio cigare. Gde se nalazi ta krvava novčanica? Čija krv se nalazi na toj krvavoj novčanici? Čiji otisci prstiju se nalazi na toj krvavoj novčanici? Da li to Nedjeljko može da objasni? Da li to njegova odbrana može da objasni? A onda je počelo suđenje i Neđa počinje da se čudno ponaša. To što je Nedjeljko možda neuračunljiv, ja verujem da jeste neuračunljiv, jer samo totalno neuračunljiva osoba može da misli da su svi budale. On počinje da vodi neku svoju istragu oko ovog slučaja. Govori kako je u stanici bio vezan, kako su ga policajci tukli da bi on rekao i što je uradio i što nije uradio i da bi priznao ono što traže od njega. Naravno, on je ovim glupostima samo hteo da kupi vreme i da ispadne žrtva u očima sudije i tužilaštva. Kako to Nedjeljko objašnjava u svojoj odbrani? I njegova odbrana, naravno. Vrlo inteligentna odbrana, koja umjesto da mu je rekla ko priznaje, pola mu se prašta. Mlađi si čovek, bio si nadrogiran, pušio si travu. Trava u 20% slučajeva izaziva šizofreniju. Imao si neke halucinacije, branio si se od gigantskih zrikavaca koji su te napadali. To su zrikavci od 18 kg koji napadaju jeli, kao skakavci u buljucima. Ima ih na stotine hiljada, na milione. Oni te jure, ti mašeš nožem, braniš se od njih i tako dalje. Umesto da tako nešto kažeš, da se odmah vidi da si lud, ti pokušavaš da nas nadmudriš, što je savršeno nemoguće. Jer si krivično delo izvršio po tako jasnim okolnostima da samo najgluplji čovjek može da te pusti na slobodu. Samo najgluplji čovjek može da poveri u tvoju glupačku odbranu. Neđo je počeo da optužuje policajce koji su vodili istragu. Inspektora je ubeđivao kako mu je ovaj davao cigarete, kako mu je dozvolio da on uzne nož, da ih je odveo tamo, da je on uzeo nož u ruku, da je na nož ostavio tragove svoje DNK, da mu je sve to podmetnuto i neke slične gluposti. Naravno, ovo su budalaštine. Niko od policajaca neće dozvoliti da onaj ko je izvršio bilo kakvo krivično delo, odnosno onaj ko se sumnjiči da je izvršio neko krivično delo, da dođe u kontakt bilo kakav, a kamoli fizički, sa oružjem sa kojim je počinio isto delo. To je jednostavno nemoguća misija. Taj magistar koji je imao perspektivu da jednog dana postane i doktor, koji je imao perspektivu da jednog dana postane i političar, koji je imao perspektivu da jednog dana postane i ministar, možda čak i premijer,
nije mogao da smisli tako glup argument. Na ovoj kameri, ovaj liči na mene, a ovoj kameri ne liči na mene. To su snimci iz nekih drugih perioda. Pa na svakoj kameri se vidi kad je snimio. To je argument jednog mentalno retardiranog predškolskog deteta. U policiji je takva procedura i niko neće da rizikuje krivičnu prijavu za prikrivanje krivičnog dela tako što će dozvoliti izvršiocu da dođe u kontakt sa krunskim dokazom i da oštećenjem istog ugrozi istragu. Radi se o vrhunskim profesionalcima i oni nikada neće dozvoliti da svojim činjenjem ili nečinjenjem ugroze tok istrage. Pogotovo jedan pasionirani tviteraš koji stalno nešto tvituje, on mora da nosi telefon sa sobom. E sad, postavlja se pitanje, da li je nekome u ovom velikom, lepom, belom gradu početkom 21. veka palo na pamet da napravi istoriju tog telefona, šta se sve dešavalo sa tim telefonom 27. januara te naše već prošle 2019. godine. Gde se sve telefon nalazio, u kom trenutku i šta se dešavalo sa njim? Jer i Miloš je sa sobom imao telefon u trenutku kada je bio ubijen. I od tih signala koji se dobijaju iz tih prokletih baznih stanica koje nas sve vreme špioniraju, može se vrlo lako utvrditi na kom mestu i u koje vreme se signali s ta dva telefona ukrštaju. Da li je nekome palo na pamet da izvrši istorijsku analizu tog momenta u vremenu i prostoru 27. januara 2019. godine, negde oko 6 sati i 10 minuta. Ili već koliko je bilo kada se to sve desilo. Jer da mu je palo na pamet da to utvrdi, onda bi vrlo lako pronašao da se telefon Nedjeljkov kretao zajedno sa Nedjeljkom i našao i u poštanskoj štedionici i u policiji Palilula gde on bio priveden, pa bi naravno obavljajući tu rekonstrukciju njegove trajektorije kretanja došli i do onog mesta gde je on bacio nož. Onda ne bi on mogao da povuče svoje svedočenje, kažu, meni su tukli, pa sam ja priznao pod batinama gde se nalazio nož koji sasvim slučajno, baš isti onakav nož koji fali u mom kompletu noževa. Jesu oni uzeli taj nož iz njegove kuće? I on kaže, evo, sa ovim nožem si ga ti klao. Eto kako je naša srpska policija, a pogotovo beogradska. I pored toga što su se mnoge institucije urušile delimično ili malo više, ne samo u ovoj zemlji, nego u čitavom regionu, policija je ostala nesalomljiva. Ona je pravi dijamant našeg ustavnog sistema u koje mi apsolutno trebamo imati poverenje i imamo ga. Mi to znamo u gradu Beogradu. Da svi policajci idu po kućama, uzimaju noževe i podmeću ih kao dokaze prethodnih dobro krvave i onda ih bace na određeno mesto i onda u sumnjičenog dovedu, kaže, evo on se nalazi tu i uhvati ga rukom. A nož inače iza ograde. To je njegovo svedočenje. Mi treba to svedočenje da prihvatimo. Iskreno da vam kažem, ja sam mogla da od advokata očekujem razna pitanja, ali nisam mislila, nisam se nadala da će mi Nedjeljko postaviti pitanje. To što je on meni postavio, ja sam iskreno ostala sam, zaledila sam se. Ja sam počela da se tresem i sudija je odmah prekinuo to pitanje i nije dozvolio da se nastavi. Što mislim da smatram da za ovaj slučaj je stvarno jasan kao dan. Samim tim kad su ga priveli, on je odmah otišao i pokazao gde se nalazi nož. Posle su kao nije otišao sa advokatom. I da si otišao sa advokatom i da nisi ako znaš gde si, mislim, slučaj je jasan kao dan. Tok suđenja pokušava da pretvori u jednu cirkusku predstavu.
i da bi dokazao da je u toj predstavi on žrtva i da je nevin. I da je kriv Miloš zašto se tog dana stvorio na tom i tom mestu ispred broja 20A. Njegov advokat ga zakopava. On je njemu morao da kaže, sine Nedeljko, sudnica nije Twitter. Nemoš ti da twituješ da pričaš šta hoćeš. Ćuti tu. Ćuti, već si napravio dovoljno gluposti. Sve što kažeš, protiv samog sebe govoriš. I samo dokazuješ da si ti izvršio to krivično delo. U tim izjavama podržava ga i njegov otac Bojica. Bojica koji u Požarevcu ne samo što važi za uglednog čoveka i za čoveka koji je dosta imućan, ovaj čovek u Požarevcu je i moćan. A zašto je moćan? Zato što je pretukao dva inspektora za rad i jednog uglednog hirurga i nikada nije za to odgovarao. Doduše, kada je prebio hirurga, dobio je neki uslov, 3 meseca, uslov na godinu dana, ali to je kao i ujed komarca. Tako da toga nešto nije mnogo iritiralo. Ovaj čovek je o svom sinu rekao sve najbolje. Da je njegov sin dobar kao beba, da nikada nikog ne bi povredio, da se nikada ni sa kim nije potukao i da do duše jeste ponekad konzumirao marihuanu, ali Bože moj, po Požarevcu to rade sva deca. Po njegovoj priči. Međutim, da li je sve to tako? Ovaj mladić, Neđo Đurović, je 2017. godine bio priveden od strane policije u Požarevcu zato što je pretukao svoju majku. Određen mu je pritvor i zadržavanje do 48 sati, dok majka ne izvadi doznake od svog lekara o stepenu povrede, da bi policija mogla da mu podnese krivičnu prijavu. Posle 48 sati, majka je došla u policiju i rekla da ona neće podneti prijavu protiv svog sina, zato što on nju nije u stvari ni tukao. I policija odustaje od pritvora do 30 dana, sve pada u vodu i ovaj mladić biva oslobođen i ne stavlja mu se na teret krivična prijava za nasilje u porodici, odnosno za prebijanje rođene majke. Pa da li je vama to normalno? Nedeljko koji je bio vezan sa rukama pozadi, ovako, nije mogao da preko ograde, uhvati nož koji se nalazi u snegu i da na tom nožu ostavi svoje tragove DNK. Ako se ne radi o njegovom nožu. A ta čudna koincidencija da se radi baš o njegovom nožu, jer baš taj nož fali u kompletu. Ja ne znam šta ova porodica ima protiv hirurga. Evo, Bojica je pretukao sina mog prijatelja iz Požarevca, uglednog hirurga Čudomirovića. A Bojičin sin ubija sina hirurga iz Čačka. Nije ni čudo što toliki broj medicinskog osoblja beži iz ove zemlje i ide u inostranstvo da radi. Oni su ovde potpuno nezaštićeni. Mi imamo siguran dokaz da je Nedeljko šizofreničar. Da je on podvojena ličnost. A sad ćemo da vam objasnim u čemu se sastoji taj dokaz. On ima na Instagramu svoj profil. U jednom trenutku on postira, on ima pratioce, on ide tamo, levo, desno, slika se, klasičan narcisoidni tip i tako dalje. Te on ovde, te on ovde, te on radi ovo, te on radi ono. Ima veliki broj pratioca. U jednom trenutku prestane potpuno da koristi taj Twitter nalog, taj Instagram nalog. I prolazi meseci i meseci, a da on taj Instagram nalog ne koristi. Zašto? Zato što je ta ličnost koja je koristila taj Instagram nalog otišla negde u zaborav. Pojavila se neka nova ličnost. Uzus kanabis u 20% slučajeva izaziva šizofreniju. To mladi moraju da znaju. Učili ste škole, zdravi ste, mladi ste, jeli ste,
sposobni ste da radite, pušite, imate 20% šansa da postanete šizofreničari. Hoćete to, izvolite. To vam niko nije rekao u školi. To vam nisu rekli vaši vršnjaci. To vam kaže vaš doktor Jung. Otac Bojica pokušava na sve moguće načine da pomogne svom sinu, što je i normalno sa neke tačke gledišta, ali ne na način na koji on to radi. Zamislite, on zove nesrećne roditelje žrtve, znači Miloševe roditelje zove, i preti im. Govori im, ne možete vi moju bebu da predstavljate u svetu i mog, znači, sina jedinca, da ga predstavljate kako je on loš i zao. Ja mogu da se vama osvetim i tome slično. Ne bi me iznenadilo da i meni preti posle ove emisije. Ja se toga ne plašim i čekam ga da se javi i da mi preti. Ne vidim zašto, ali ne bi me iznenadilo. Ako je imao snage da preti Miloševim roditeljima, ne vidim zašto ne bi pretio i meni. Odrasao služi lažima i prevarama i mislim da tako mogu da se izvuku. Mislim, to je stvarno gnusno i jadno, prvo što je moj sin ubijen na podmukla i jedan svirep način. Dečko koji je došao studirao u Beograd, u života i radost i koji je volio život i da se druži i da tako završi. Mislim, to je stvarno za ovo društvo strašno da se to dešava u ovoj zemlji, da takvi ljudi postoje i da još ne pokazuju ni trunk i kajanja u celom tom procesu, da bi se koristili gnusne laži da bi izbjegli pravdu i zasluženu kaznu koja ja nadam se biće maksimalna. I za takav zločin treba da bude primjer svim drugim ljudima koji misle da uzimaju pravdu u svoje ruke, da se življavaju uopšte da u ovom sistemu, nema što da li šta više da vam kaže. Bojica ima pravo da svim zakonskim sredstvima brani svog sina i da mu pomogne u toku suđenja, pa čak i lažima, ali nema pravo da zove bilo kog, a ponajmanje da mu preti. Pogotovo te pretnje, znate, ja sam poreklom sa Cetinja i to slično, to više ne pije vodu nigde, a pogotovo ne u zemlji kakva je Srbija, jer Srbija je ozbiljna zemlja u kojoj funkcionišu sve institucije. A pomenuta država iz susedstva je samostalna država u kojoj funkcionišu još uvek neki rodovski i plemenski savezi sa kojim mi nemamo apsolutno nikakve veze. Poštujemo mi njihove običaje, ali se uzdajemo i verujemo u naše sudstvo. U ovom slučaju je stavljen najjači član. Filipe, sudsko veće je Nedeljka Đurovića, kao što smo čuli, proglasilo krivim, ali sa kaznom zatvora od 30 godina. Tužilaštvo je, da podsjetimo, tražilo da bude kažnjen sa 40 godina zatvora. Da li si se razočarao i kako tebi deluje ova presuda sad? Naravno da sam se razočarao i ja i svi ovde ljudi koji su došli smo razočarani. Ta razlika od 10 godina je poklon njemu, poklon njegovoj slobodi i način da se pokaže da i u sledećim nekim slučajevima eto može tako nešto da se uradi, da nikad se neće izreći ta kazna od 40 godina i ne znam zašto ona postoji ako se ne izriče. Tako da zaista smo svi ovde razočarani, jako je ovo sve dugo trajalo, bilo je potresno i teško, privelo se kraju kako je se približavalo, nekako smo mislili da će to biti sigurno tih 40 godina jer znamo šta se sve dešava, ali ovo je definitivno jedan od najmonstruoznijih zločina i ako ovo ne zaslužuje 40 godina, ja zaista onda ne znam šta zaslužuje. Eto, videli ste i sami koliko je ljudi došlo, svi ti ljudi su jako razočarani, počevši od mene preko Miloševe porodice,
Ne mogu da budem zadovoljan nikad, nijedna sudska osoba moje dete ne može da vrati, ali opet osuđen je na 30 godina, ja. Šta da vam kažem, pohvalio bi rad suda i sudi Albijanić, mislim, bili su korektni, šta drugo da vam kažem, razočaran sam, ne samo, ne presudu, nego ostatkom života što moram da provodim, tako bez deteta i da, ali nadam se da baraci baš sklonili ovog zločinca sa ulice, da ne bi ponovio, sigurno da je manja kazna, da bi ponovio krivično delo, vidim tamo čačka prste, opušteno, čovjek se ponaša kao da ništa nije bilo, šta drugo da vam kažem. Ovo, dosta je ovo dugo trajalo, 2,5 godine se razvlači, 7 ročišta nije dolazilo zbog korone, zbog svega, ko da bi ponovo ubio sina, tako da teško kroz ovo proći ponovo i neke žalbe i nešto. Nadam se samo da apelacija neće da spusti tu kaznu na 15 godina, tako neku glupu kalkulansku i kaznu gde bi on bio slobodan za 10 godina i sutra bi opet neko mogao da ubije čista mira. To je takav psihološki profil čovjeka, da nema empatije prema ljudima, ne zna šta će s ovom dosadnom u životu, sve ima razmaženost, sve su to oni uneli u obrazloženje presude sudija, tako da jedino sad ovaj novi zakon što je donet za doživotni zatvor i 40 godina robije mogao je da bude primjenjen i ovdje, ali šta je tu je. Policija i tužilaštvo, pa verovatno i sud, najverovatnije se neće baviti time. Već po tome kako se sada bave ovim, vrlo jednostavnim slučajem, možemo da vidimo da se baš nisu proslavili. Ali dobro, vreme će pokazati koje sve nove, smešne i uzbudljive šale izmislio naš Twitter klovn ubica. Ovaj slučaj smo radili i obradili da bismo poslali poruku kompletnom građanstvu i svima koji gledaju ovu emisiju. Ljudi, probudite se. Svi mi možemo biti žrtve u svakom momentu i potencijalna meta ovakvih Twitter predatora. Ova emisija je edukativnog karaktera i nema za cilj vređanje bilo koga po verskoj i rasnoj osnovi. Autori zadržavaju pravo da postupaju u skladu sa članom 82 iz Zakona o javnom informisanju i medijima. Svi osumnjičeni imaju pravo na prezumpciju nevinosti dok se ne dokaže njihova krivica pred zakonom.